nema čarobnog štapića. Mi i u prethodnim godinama jesmo mnogo toga uradili. Znam da ne živimo dovoljno dobro kao što bi trebalo da živimo. Znam da u našim porodicama ima i zemlje, i strahova, i velikih nada, ali mi ne odustajemo od našeg cilja i mi nikada, apsolutno nikada, nećemo se predati u ostvarenju tog ključnog cilja boljeg života u Evropi, jer Evropa za nas znači ostvarenje boljeg života. Mi hoćemo da osvojimo Evropu.